Tog 1. aprila, rano ujutru, Oleg Nasov biciklom je išao na dežurstvu u rafineriji. Našao se na mostu kada je u 5 sati i 5 minuta na njega bačena granata. Sa ocem Milivojem poslednji put se video 3 dana pre pogibije, kada mu je rekao da će postati deda. 3 meseca kasnije Olegu se rodio sin koji je poneo njegovo ime. On sav sretan ide teško ruku imao, tres po leđima. Kaže, Milivoje, kaže, bit ćeš deda. Drugi put opet po leđima. Treći put kad me udario, rekao, slušaj, imaš tešku ruku, slomit ćeš mi kičmu, bre. Rekao, koliko god se ti veseo i razdragan i šta, možda sam ja još sretniji na ovu vest da ću postati deda. Zamenik gradonačelnika poručuje da Novi Sad neće zaboraviti žrtve NATO bombardovanja i drugih ratova 90-ih. Ostaju nam još par informacija za poginule tokom ratova 1990-1999. godine, kako bi mogli i ovu spomen ploču da postavimo svim našim herojima. 2 dana posle Varadinskog srušen je Most Slobode, a 23. aprila 1999. i Žeželjev. Narednih 5 meseci do postavljanja pontonca, Sremsku i Bačku stranu grada povezivala je skela. U maju 2000. železnički saobraćaj krenuo je preko montažno-demontažnog. Ovaj most obnovljen je u septembru iste godine, a Most Slobode u oktobru 2005. Prvi voz preko novog mosta na mestu nekadašnjeg Žeželjevog prešao je u aprilu, a drumska vozila u septembru 2018.